Mašine strašne priče. Sada ću da vam ispričam veoma strašnu i jezivu priču. Slušajte, ta mala devojčica se mnogo plašila životinja svih vrsta. Ne sve vreme, samo kada ih je gledala. Devojčica koja se plašila životinja. Jednom, kada je bila mračna i hladna noć, nijotkuda se pojavilo sunce i devojčica je odlučila da izađe da se prošeta. Iznenada, ispred sebe je videla najveću i najstrašniju životinju od svih. Miša! Devojčica se uplašila i glasno je vrisnula. Ali na tu strašnu zver to naravno nije uticalo. Šta bi ona mogla da uradi? Apsolutno ništa, samo da se popne na drvo. Miš je ispod drveta otvorio svoja sitna usta sa velikim... Počeo je zlobno da se smeje. Retko je videti miša kako se smeje. Samo kada se ljudi uplaše, a miševi ih vide, oni počnu da se smeju. Videti tu zver stvarno je zastrašujuće. Ali onda je postalo još strašnije. Iznenada se nijotkuda pojavila životinja broj 2. Mala maca predator. Ako ta maca predator može da pojede tu strašnu zver, Miša, onda bi devojčicu mogla da pojede za doručak. Strašna zver, miš, počeo je da skiči od straha. Miš se popeo na drvo. Devojčica je pobegla od miša, a mačka koja je bila ispod drveta im se smejala dubokim glasom. Onda se desilo nešto užasno. Prišlo im je najstrašnije čudovište. Pas opasne rase, mali pas. Mačka se popela da bi pobegla od psa, miš je pobegao od mačke, a devojčica je pobegla od svih njih. Mali pas se tako zlobno smejao da su se svi naježili. Ali pas se nije dugo smejao, jer se tada pojavio lav. Normalno, psi ne znaju da se popnu na drvo, ali kada se pojavi lav, veoma brzo nauče. Pas se popeo da bi pobegao od lava, mačka je pobegla od psa, miš je pobegao od mačke, a devojčica je pobegla od miša. Onda je lav počeo da se smeje i izmotava. Lav je kralj džungle, ali postoje i veće životinje koje su jače i još strašnije. Došao je slon i odmah je počeo da se smeje. A kada se iz slonove surle začuje smeh, to je to. Žmarci odmah prolaze kroz kičmu. To je stvarno mnogo strašno. Lav se popeo da bi pobegao od slona. Onda se pas popeo još više, pa mačka, pa miš, a devojčica se popela na vrh krošnje. Dok se penjala, pomislila je, zašto me ceo zoološki vrt juri? Baš kada je pomislila da njenim nevoljama nema kraja, ugledala je kraj drveta. Devojčica bi pala skroz dole sa vrha drveta, da tog dana aktivisti za prava životinja nisu puštali balone, slaveći tako dan prava životinja. Devojčici se posrećilo i uhvatila je jedan od balona. Ali miš nije imao sreće, popeo se na vrh drveta, ali nije mogao da uhvati balon i pao je na slona. Ali ispostavilo se da se slonovi, čak iako su oni velike životinje, takođe plaše drugih životinja. Ispostavilo se da veliki slonovi se plaše malih miševa, baš kao male devojčice. I tako je krug života počeo da se okreće. Životinje su zaboravile na devojčicu, kao da ona nije ni bila tamo. Trčali su u krug i plašili jedne druge. Devojčica je pogledala sve životinje i pomislila, zašto sam uopšte bežala od njih? Tada je došao njen tata. On je mnogo voleo životinje, zato je vratio u red celo životinjsko carstvo. To hoću
hoću da vam kažem. Morate da volite i štitite životinje. Nemojte da ih se plašite. A kada pokušate, ako se i dalje plašite, zovite nekoga ko se ne plaši. Na primer tatu. Mnogo je interesantnije i bezbednije od penjanja na drvo.